Desio davno, ti koga hoćeš da je ko je brat. Crni Porsche, folije su mat, njani kima ko Bubajđala brat. I pozdrav svima ljudi, Miksa ovdje sa kanala Game Team. Ljudi, dobrodošli u novi video na Game Team kanalu. Kao što vidite, nalazimo se na PvPro sajtu. Ko ne zna šta je ovaj sajt vam nudi da vi igrate CSGO i tako zarađujete neke poince. Kasnije te poince prebacujete u CSGO skinove, tako da mi smo odlučili da ovdje snimimo jedan klip. Kao što vidite, trenutno banujemo mape, evo banovat ćemo ovu sa AWP-om. Tako da kao što vidite sa desne strane, Šom i ja smo silveri, igramo protiv nekih gold ljudi, tako da javljamo se kad nađemo meč. Evo ti bano, ajde. Igrat ćemo, ajde igramo ovu M4, ajde. Tako da ljudi, to bi bilo to, vidimo se kad uđemo u meč. Ništa ljudi, evo nas na warm-upu, Šom je tu ušao, kao što vidite glava nema je. Ali nema veze, mi smo tu samo da vidim da li je zvuk, dobro je to sve. Inače ljudi, znači Šomi ne priča ništa, zašto ćutiš? Ne šeće. Halo, da li se čujemo? Evo ga, Šomi se vratio iz mrtvih i mislim da je vreme da sad krenemo normalno da igramo. Da li se čujemo? Uzeli su nam 2 runde, čujemo se Šomi, čujemo se, ne budi klošar. Ništa, kao što vidite, 3 runde su nam uzeli, Šomi se vratio iz mrtvih. Ovi su neki likovi. Sad je karanje, tada igraju dobro. Dobro igraju brove, ja dao ovom liku samo 20. Ajde da se uzbiljimo malo, znači igramo u skinove. Minus 84 desno. Jel rašuje? Ne bre, desno imamo. Taj low. Pa znam ja da je low, zato sam ga izrašao. Primio me. Low. Gledaj klošar, minus 83! Ne, slušaj me. Ej, mape nisam igrao, brate, ne pamti mi kad, tako da, brate, nemojte mnogo da se smijete. Ja, brate, ja diglom nešto pokušavam, ne razumem ono. Niko ne razumem. Hajde ih izrašam. Ovo je digl. Dok ne gledaju, op. Evo jedan levo. Si ga ubija? Dobre, pod tambori dobio lik. Sredina. Napokon više da uzmemo i mi jednu rundu. Ništa ljudi, kao što vidite, 6-1 je za njih, mi smo im jedva uzeli ovu prvu rundu, 1-10. A sad će kitu da im puša. Skočio sam slučajno. Levo ti jedan. Levo. Otišao desno. Ne znam. Sa tu cigansku M-ku kad igraš to ti je karma. 44 u 2 sam mu dao, ćuti bolje. Pa bolje ova M-ka. Glavu mu daš. Bolje. Za kurac mu. On ne zna. Ajde, 11 helta, brate. Jel te ubili opet? Beži, ja ne znam kako nije bila glava. Glavo, brate, 22 u 1. Inače, da sečemo mi ovo kad nas ubiju. Evo, stavite te ciganske. A šta da isečeš? Pa ne pikuj klošare, ne pikuj. Klip da isečeš jedan i tu sta. Taman tako, samo ovu jednu rundu kad smo dobili ma da snimim. To je to, 15 sekundi klip. Taman tako. Intro ćemo da dodamo. Taman, bravo doktore bre! Za kupovinu najjeftinijih CSGO skinova posjetite Instagram stranicu gameshop.rs, prvi link u deskripciji. 2 runde već imamo za klip. 8-2 je, a naslov klipa će biti najveći comeback u istoriji PvPro-a. Taman tako. Samo ne pikuj. Ne pikuj. Dobio glavu taj desno. Da, pa povuko se. Jedan ti je dole na rampu levo, opa. Minus 89 lik. Ne seri. Auuu, sad kad ga nisam ubio neću nikad. Taj desno ti je low, bravo. Šta, minus 45, 3 hita, šta bre? Koliko? Ne znaš. Koliko glupa igrica. Uskoro Zula na kanalu. Čuti, ne bi se. Desno i levo. Uf. Ovaj levo ti je Dinkova. Pa jebem li ti usta, kog pucaš, odluči se.
Gledaj, jel moguće ovo bre? Brate, pušeš brate, Pa, drži jednog na nišanu. Pa pušu ih, hajde Si malo. pogubio nešto. Ne, da ih pušeš brate. Jedan pao, bravo. Mrš! 3 runde za klip, idemo dalje. Idemo dalje. Jel može 20 sekundi da se izvrši? Gledaj, lik me 44, desno. Lik desno 44. Dobro. Ubio te! Da, Ne, ne. Joki nije. Bravo. Ajde, dođite mi na Faceit bre, ja ovo ne igram. Lik me je skinuo dok sam trčao, jel moguće ovo? Ajde, pucaj me vem li tu šta. A lakše je te strana ovdje mnogo. A lakša testa. Nije dobro balansirana mapa. Nije dobro. Op, op, op. Pukla glava. Pa džabe kad si ti na 10 HP. Bravo doktore bre. Gledaj sad te stranu kako kidam. Strana najjača. Mnogo su bre veći karakteri, ja mislim, u CT. Bravo. Pa zato ti kažem. Lakše. Tu je centar još. Minus 20 je. Tvoje bre! Pa moje. Moj kralj, to je. Miksa, killet, 100% femni. Rekao ti ja da ti je lakše strana. Čuć. Jedan levo, jedan desno. Ne mogu bre, pikuju mi. Brate, on mene pogodi Levo. i sve me vraća. Ma, vraća te. Pa, do interneta. Levo. Evo ga, levo, ništa nisam. A što pucaš sa tom M-kom, Rafal? Nemoj Spray. hejt. Spray control level 0. Ovu M-ku, brate, ne znam da kontroliše, znači... Gledaj, 2 hita diglo minus 52, jel moguće? Levo ti. Ej, rašovo te, taj ti minus 52. Dalje, lik tu još. Pa tu je 100%, skoči nešto. Evo ga. Bravo bre, bravo, 6. Ne mogu da mi priđu na spray, ali... Imamo 6 rundi za... Evo ih, jedan i drugi desno. Jana 11 health, jel moguće ovo? Te ubili, a? Jedan ti otišao levo, ja mislim. Bio na centar. Glavo, majke. 3 sam mu dao, 3 u 1. Po tampuri. Pa kad hoćeš M4 mapu odigraš, jebala te M4. Tapkanje. Si ubio? I ovaj drugi je na pomolu da umre. Opa, levo. Bravo. Mrš! Dok se malo igram, ljudi moji. Bilo bi fora da ih comebackom, zamisli. Pa hajde polako, nije nemoguće. Jedan desno. Centar, ja mislim. Lik me skine, jel moguće? Pa i Joki nije. Iznervirao se, neću da igram ovo više. Smor mapa, realno. Gle ovo, lik me, ja njemu 27 diglom, on mene ubije. Ne razumem. Niko ne konta. Ne razumem, brate, kako? Nemoj mi padat. Ćuti, bolje, iznervirao sam se. A ovi ne znaju da spreju, brate, ne znaju jebeno da spreju. Kaže low team. Daj ubi ga sad da ih izrokamo posle. Au, sine. Aj pusti da istekne vreme. Boli tu. Istekne vreme. Majke mi, štekaj se samo tu. I šta se desi kad istekne ništa? Nemam pojma. A oni vinaju. Pa neće valjda njima da prepišu pobedu. Ajde sine, uđi mi u crosshair, jebeni. Bravo doktore bre! Daj ih pobedimo sad ih pobeđimo. Se mrtu levo desno. Samo se ti opusti polako. Čuti. Jel me sprda neko? Ga pikuješ više jebote, ceo izvaziš tu. Nisam pikovo Ja ništa. sam. Ja menjao puškice. Levo, loveć pisom. Gdje bre? Desno otišao. Desno? Da. Otišao moj kurac, jeste. Evo ga, gore bre, gore! Čuti. Šta ćuti, lik me ubi. Centar. Bravo, bre. Ajde comeback. Ajde comeback. Ajde. Samo za klip. Jedan desno Samo pazi gore. kad pikuješ. Jedan Nemoj desno da pikuješ gore. kad su obojica. Jedan levo.
Kakvu šansu da pobijem se. Pogođeno ovaj des. Sine, kako ti nisi umro. Levo izdinkovan, znači, baš. Jedan desno. Minus 21. Minus 21 desno. Evo ga. Spray, pa je! Kako te zeznao lik? Kaže low team. Beđe, nisam ga očekivao tu iskreno. Ne šeću. Ništa ljudi, to je bilo to što se tiče ovog klipa. Ako vam se klip svidio, ne zaboravite da lajkujte, subscribe-ite se na kanal, pišite u komentar šta želite naravno snimamo. A do narednog viđenja imate jedan veliki pozdrav! Pozdrav!